Znači, tražimo ga. Ne snimam te. Evo, Kristijan, ja mogu da te pitam? Ovako, kratko. Evo... Samo sekundu. Šta se dešava? Evo, došao si ovdje iznenada. O čemu je reč? Nije iznenada. Ja dolazim konstantno, jer mi je poručio Filip, carica, da ovaj, dođem da mu PK, to jest da mu registrujem polni organ na prokuplje. Aha, dobro. Pa ja rekao, ajde da dođem da vidim kako će on to mene natarati da ja to... Je ništa da te izbjegavao posljednjih puta? Prošli put se nije pojavio. Pa znate kako, ako vas prekrivenog jaknama u ovaj kombiju sa zavesicama vade sa finalne večeri i zadruge obezbeđenje, jer se žalite na Kristijana Golubovića, kako to da tumači? Uh-huh. I čekaj, on sada ovdje, ali imaš neku informaciju? E, istina. Pa imamo mi razne informacije, tako čekamo da vidimo šta može biti aha. I šta ne može biti. I čekaj, evo sad u slučaju da se nađe tako face to face. Šta će on? Šta ćeš mu reći? Pa reći ću mu, ajde izvadi taj kurac da ti p, pošto si rekao da dođem da ti p. Znači imaš informaciju da je ovdje? Pa, kao da će da se pojavi, onda mi ajde da vidimo tog velikog junaka, pa da vidimo... Šta kažeš ti, evo, za Aleksandrinu pobedu? Svi komentarišu da li je relevantna, jeste, nije? Uvek je relevantna i uvek se daje ženama koje, eto, tako prođu loše kroz život, kao neku satisfakciju. Uh-huh. Ne verujem ja da će ono uzeti 50.000 evra, jer ima mnogo kazni u to. Da. Ali satisfakciju koju je pruža pobeda njoj, koja želi da se dokaže na jedan, ajde, takav reality način, ovaj mnogo je znači u životu i u njenom svetu, to znači neka velika titula. Misliš da je to kao neko pranje možda svega onoga što se ranije dešavalo u njenom životu? Da će to možda da je opera od tih nekih stvari? Znaš i sam što se spominjalo Bujanovac? Neće je oprati, ali će joj pomoći da ona u svom samopouzdanju kao pobednica realitija, kao i mnoge druge pobednice realitija kojima je doprinjelo to da stanu na neke, ajde da kažem, noge i da kažu, e, ja više nisam ono, ja sam sada priznata jer su me ljudi nagradili za to što sam se promenila. Tako je. Šta misliš o kombinaciji car Aleksandra? Da li će iskoristiti za novac? Mnogi komentarišu, ako dobije taj novac, da će on to iskoristiti na neki način. I ona kako to je gledaš? Namazana, ona nikad nije imala mogućnost da ima toliko novca kod sebe. A i ako bude uopšte dobila bilo kakav novac, on će verovatno veći deo tog novca potrošiti, jer on ima moć manipulacije nad njom i nad svima. Ona je uvek ubeđena da nju neko voli. Od 14. 15. godine, kad je počela da se bavi najstanarijim zanatom, devojka... Znači od tada čak? Da. Ja znam čoveka koji je imao 75 godina, a ona je imala 14,5, 15 godina. O Bože, znači... Čak ima jedan pokojni, malo je stariji od te cifre. Da. Dobro, eto sad onda čekamo ovdje šta će se desiti, evo... Tu smo. Kako je bebica? Evo to da pitam još. Bebica je odlično, Kristina je trudna opet. Po drugi put, da, neki sa srećom, eto, to je baš... Eto, Kristijan pravi bebe, a drugi prave probleme. Da. I stop nasilju. Stop nasilju, tako je. Hvala puno. Ušanom. Bif. I ono. Opet nema ga sa tobom. Nije tu, Filip je imao smrtni slučaj u porodici, tako da ne može da dolazi. A čekaj, moram da te pitam odmah na početku. Svi komentarišu da ne dolazi zbog
da se plaši Kristijana Golubovića. Kako to komentarišeš? Ne, zašto bi se plašio Kristijana? Pa kao imali su neke prepirke. Ne zalazim. Loše reči to. Evo čak je i Maja je rekla, evo povela je Bilala kao podršku. Ko je tebi podrška večeras? E, pa ja sam došla s svojom prijateljicom, ne znam da li će ona shvatiti kako dole, meni ne treba podrška, ja sama dolazim. Aleksandra, malo je i na neki način čudno, jer Filip Car do sad se ni u jednoj emisiji Narod pita nije pojavio. Pojaviti se, nemojte da brinete, rekla sam da je imala neke problema u porodici, prosto ne priliči da sada prisustvuje emisijama i produkcija tome obavešta. A reci nam, možeš da nam otkriješ nešto, neki zajednički vaš plan, šta pa možemo da očekujemo? Da vam otkrijem da u sredu putujem za Hrvatsku. Da li možda planirate zajednički život? Kako je tamo, ko je ljubomorniji? To mene zanima da nam kažeš. Nismo, ni on, ni ja, iskreno. Nema potrebe da budemo ljubomorni kada smo non stop zajedni. Sem kada sam ja ovdje dok imam emisije i završam nekada. I kako ti u Hrvatskoj? Da li bi mogla tamo da zamisliš svoj život? Pa mogla bih, lepo je, zaista. Baš su me fino tamo dočekali i zaista me ljudi vole tamo, tako da mogla bih. A tvoja mama, da li je konačno prihvatila yes. Filipa? Da. Kako se sad slažu? Možeš da nam otkriješ neke detalje? Pa nisu se još uvijek susreli nakon super finala, ali sve u svemu pozdravljaju jedno drugo preko telefona. Kako komentarišeš? Evo, Dejan se oglašava vrlo često. Ne komentarišem Dejan, ne želim se najbolje. Kako... Misliš da je fair sa njegove strane da onako izjavi da babe kupuju i njemu prsten za veridbu? Filip je dao izjavu što se tiče toga, ne bih ja tu ništa pretjerano dodavala. Rekla sam, ja svakom želim sve najbolje, za mene je reality završen, ja sam pobedila, kraj je, tako da to mene apsolutno više ne zanima. Mnogi se drugari komentarišu da nisi zaslužila pobedu, šta ti kažeš na to? Pa ko gubi ima pravo da se ljuti. Evo, Bilal je bio tu, rekao je da je prava pobeda. Da je on pravi pobednik. Da, on je pravi pobednik. Pa dobro, svako za sebe misli to. Većina je odlučila da sam to ja, mislim, šta da kažem. Hoćeš pružiti ruku danas Maji i Bilalu? Hoćeš im se javiti? Zavisi, ali moram da krenem zato što kasnije moja emisija. Su ovo kola tvoja? Ne, nisu moja kola tu. Ne, ja tek treba da uzmem auto. Znači... Od koga je to? Ne, čekaj da pitam nešto, mi smo i tebe ranije čekali ovdje, dolazila si, uvijek su dobila neke poklone od podrške, nešto se to dešava i sada, poklone od podrške, ne vidimo ih ovdje ovih dana. Koga ne vidimo? Podršku koja donosi poklone, sjećaš se da smo ranije... Pa evo, bila sam baš pre 3 dana tu i dobila sam poklone, a ja apelujem na svu moju podršku da ne prošle pare i naše ljudi. Šta ako Dalilina kuma ponovo pošalje neke poklone? Joj, sve najbolje o njoj, ja moram da krenem ljudi kasno stvarno. Hvala. Aleks, gdje je Bogdan, Aleks?